Nisam ni ja savršena, to da znate, ni ja nisam češkica, tako da kad iđemo napolje sigurna sam da će biti sve kako treba. Šta je bilo za drugo pitanje? Da li ćeš pozvati Kristinu, da li se plašiš da ćete... Naravno, ićemo na kapu i pričemo s tom i bacit ćemo sobu i ima da ga bodemo ono, u lutkicu. Ono, a mi nismo da ona i šali, ali mi smo stvarno ozbiljni. Ja mislim da će Kristina da podmeće poruke, da šalje poruke lažne ovaj slobi. Nemojte da... Kako bi se bilo... Ne, Valić, ja sam ovaj... Znači da se vadi stalno na mene kako se... Evo sad ću biti ozbiljna. Ja sam njemu rekla da sam ja osoba koja... Ajde tiho, ljudi! Kad voli 100%, ja sebe predim 100% i pružim ti sve što zaslužuješ od mene, isto kao što očekujem da bude obostrano, ali kad me jednom budeš povredio i jednom budeš izdao, to za mene se završio. Tako da na njemu je da li će onda, a ja znam da neće, ali kažem opet, da njemu je da li će da me izgubi, hoće da me čuva, to samo on zna vrlo dobro što želi. Auto. Šalim. On samo druži. Da, on samo druži. Ubiće bi kada spavati. Ja sam...